gde nesta moja uloga, a baš je sjajno počela. Evo drugi čin je već, a nisam rekla još ni reč. Predugo sam van scene ja, odavno nisam pevala. Dobrodošli. Još jedna iskrena priča o našim životima, o našim ulogama, dakle, kako privatno, tako profesionalno, o našim željama, našim putevima. Večeras iskreno sa mnom Jelena Jovičić. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla, Aleksandra. Kada kažeš reč iskreno, kada kažeš reč iskrenost, ima li je oko nas? Pa, najmanje. Mislim da smo valjda došli u neka vremena gde se čak to ni ne ceni kao neka osobina, već oni koji su iskreni smatraju se budalama ili nepristojnim ljudima, ljudima koji su nepotrebni, koji su ne idu korak s vremenom. Prosto danas se traži neka druga vrsta licemerja, svi moraju da budu spremni na neke igre i igrice, da znaju da se nose sa određenim situacijama. Sve to izaziva u stvari to opšte neko osjećanje da ti definitivno onda tu više nisi iskren. A kako onda sve to podnosiš? Pa, iskreno... Iskreno, iskreno, iskreno. Možda zato što sam umetnik ili zato što sam takva kao osoba, ja to, pravo da vam kažem, ni ne šljivim mnogo. Dobro umem da, mislim, procenjujem ljude i situacije i umem da procenim uglavnom, naravno dešava se i obrnuto, ali da ne umem, ali uglavnom umem da procenim kad je neko iskren, da li je to što priča stvarno tako ili on pravi neku priču, ne bi li me fascinirao ili me privoleo na neki posao ili nešto, tako da umem da procenim, možda zato što krećem uvijek od sebe. Znam kakva sam kad nešto baš nisam bila najiskrenija, a to se svima nama naravno dešava. Nekad se to i traži od nas. Tako da nekad ljudi više vole da čuju nešto što nije istina od same istine. Da. Od iskrenosti. Je li to nekako znači da pratiš svoj instinkt, svoje unutrašnje ja, svoje neki, kako da kažem, osjećaj? Da. Što sam starija, ja više verujem svojim nekim unutarnjim šapatu, nekom unutarnjem. Imam svoj glas razuma koji mi je uvek tu negde i koji mi u stvari, koliko mi odmaže zbog te iskrenosti, gde sam često u toj situaciji da oni koji su valjda nesigurni u sebe ili nemaju dovoljno snagi da se iznesu sa određenom situacijom, smatraju te baš budalom. Ali ja sebe ne doživljavam tako, zato što mogu da kažem ono što mislim. I mislim da se to najviše rezultira, na primjer, u životu i recimo na sceni. Tada se vidi ko je iskren, ko nije, jer to je, publika je kao dete, vi nju ne možete da prevarite. Jer taj koji sedi u publici, on vas iskreno posmatra. On tu nije licemer, nego stvarno traži od vas istinu. Možda kad bi bio s one strane, kad bi bio na sceni, ne bi govorio istinu, ali tu, kad plati kartu, traže istinu. Je to znači da zapravo i u opseg tih lepih reči koje slušamo nekako spadaju i hvalospevi nakon premijere i nakon predstava. Umeš li tu da prepoznaš zapravo ko ti laska, ko zaista kaže istinu? Pa iskreno, baš je dobro ovo iskreno, sviđa mi se. Ne umem nekako da podnesem ni pozitivne, ni negativne kritike. Negativne kad su zle i zlonamerne, teško ih podnosim zato što ne mogu da verujem da je neko tako zao. A opet s druge strane, to je to nešto detinje u meni i ja to gajim. Mislim da to treba imati u sebi zato što te to tera napred i tera te da ostaneš na tom nekom putu jer ti znaš zašto to radiš i zašto je to tako. A opet s druge strane, isto tako pozitivne neke kritike, neumerene, preterene, sve što je malo, što iskače iz koloseka, što smeta negde, tako afektira, gestikulira, tako je nekako, to mi je isto kao i negativno. Ne volim, treba stvarno imati mere u svemu i kad govoriš nešto što nije lepo, isto imati mere. Znaš, najgore je kad ti vidiš neku lošu ulogu ili lošu predstavu, najgori deo je tek posle predstave, a to je čestitanje. Ti ne znaš šta da kažeš. A
Pritom, taj je neko uložio ogroman trud tu. I tada treba imati mere i pronaći nešto dobro u celoj toj priči. I obrnuto. Tako da, ne umem da prihvatim kad me neko previše hvali. To me podsjeća na ono kad sam bila mala, pa kad mi dođu, na primjer, neke moje rođaci, pa onda kažu, jao, vidite našu Jecu, pogledajte kako je ona lepa, kako je ona visoka, kako je zgodna, kako svira klavir, kako ona je fantastična. Mislim, to su neiskreni komentari, to nije istina. Ja umem to da prepoznam i onda te ljude stavim u džak gde im je mesto i tamo su. Da. Rekli smo na samom početku dakle, da će ovo biti priča o našim različitim ulogama, pa kada govorimo o ulogama na sceni, koliko zapravo glumac može i kako su tvoje iskustva da napravi dobru ulogu u lošoj režiji? I koliko da. Imaš prostora i mogućnosti da se izboriš za nešto kada znaš da neko preko puta ne radi dobro stvar? Da. Pa, to je dobro pitanje. Baš mi se sviđa. Retko ko postavlja tako zanimljiva pitanja. Hvala. Aleksandra, to mi se najčešće dešavalo. Znači, to sad me ti pitaš i ja ti iskreno odgovaram. Ja preuzimam kormilo. Ja sam tu reditelj. Kada reditelja nema i kada on radi nešto što mislim da nije dobro, ja sprobam s njim to da mi treba budemo saradnici, jer smo autori i on i ja. Ako vidim da tu nema zajedničkog jezika i da on tera svoje, ja vičem, da, da, jeste u pravu ste, a radim svoje. I ja sam tako neke uloge donela za koje nisu ni očekivali da ću ja nešto tu moći da napravim, jer je napisano kao limunada ili ne znam ja šta. I ja sam to provukla kroz neke svoje filtere, kao u Instagramu što imate filtere, pa nekom se sviđa ovaj, nekom onaj, ja sam kroz svoj provukla, jer znam da iza njega mogu da stanem. A iza nečeg što mi neko kaže kao činjenicu, a znam da to nije činjenica, ali recimo provereno je na meni u mom životu, onda pokušam ja to, ali kad vidim da od toga nema ništa, ja sam tu autor. I kako druga strana reaguje? On ni ne zna. On misli da je to njegov plot. Rada, da. I ja mu se zahvalim, naravno, na kraju, jer je bio fantastičan. I on i dalje misli da je fantastičan. Tako je. Da. Koliko je teško u glumi, u saradnji, dakle, sa rediteljima, negde sve te profesije koje su okrenute ka gledalištu, bilo da u pitanju televizija, pozorište, vezane su za sujetu i kažu dakle, da ih ljudi koji imaju određenu dozu sujete mogu raditi. Kako se boriti sa rediteljskom sujetom, sa autorskom sujetom? Pa eto, recimo, s rediteljskom može tako. Kad vidim da ne popušta, to vam je kao u vezi. Onda jedan popusti, drugi tera svoje, ali ovaj što popušta, on kobajagi popušta, on radi isto na to. Ili mu ne dođe preko glave, da. Tako je, na neki svoj način dođe do onog do čega hoće. Mislim, nije ni to uvek uspešno, ali ja se stvarno trudim da se borim, jer nikad nećemo raditi u idealnim gasovima, nećemo imati idealne uslove, nego uvek nešto fali. Ili nije to samo reditelj, zna da bude i kostimograf, vrlo problematičan. I ja sam bila u situacijama da kad vidim da nije saradljiv, ja onda uradim svoje, jer vrlo je važno da svi jedne druge posmatramo i da kroz taj naš proces rada, to je proces koji traje, nije to sad za sad, nije to performance, pa kako padne svaki put različito, nego to se radi najmanje 2-3 meseca i za ta 2-3 meseca neka dođe na 15 proba, nešto će da vidi, naročito na one prve kad se formira lik koji radimo. Tako da, a što se tiče te sujete, ona mora da postoji iz razloga, to je ono u stvari što nas tera da se mi borimo za tu ulogu, za tu radnju, za taj postupak. Pa ako baš ne ide u montaži na filmu iseku, a u pozorištu se dogovoriš na kraju krajeva s rediteljem, kao neka trgovina, mislim, to je, pa onda reditelj ode, pa onda ti to vratiš, ubaciš, svašta to bude. Mislim, Rahela Ferrari je govorila, vaše su probe, a naša je premijera, tako da, to je to, mislim. Reditelj je divlje meso, on dođe, bude tu neko vreme i ode, a nama ostavi to nešto, ja moram da stanem iza toga i onda da najlakše izaći iz projekta, to su... To je baš ono, u nekim ekstremnim slučajevima se desi da glumac vrati ulogu, ali uvek se trudim da izvučem nešto iz toga i da čak iz tog njegovog razmišljenja spojim s nečim mojim pa napravim nešto
Da, tako. Da. Kažu neke psihološke podele, dakle, o ljudima, da ćete čoveka prepoznati da nije baš ni ostvaren, ni nekako zadovoljan, pa možda čak ni dobar čovek, ukoliko vrlo brzo počne da ogovara svoje kolege. Ili vrlo negativno govori o pojavama oko sebe. Ogovaranje, gluma, esnaf. To je, kako da vam kažem. Ima puno toga, čini se. Pa mislim i ima, naravno. Pa ima veze sa neostvarenošću, sigurno, i sa nekim ambicijama kojima nije mesto. Mislim da svako od nas bi morao da vremenom, to ne može čovek da zna gde mu je mesto i šta on može. Treba da ispituje stalno, da eksperimentiše, pokušava. Ali kada vi na osnovu ničega pokušavate da dođete do ne znam kakvog rezultata, ili uloge, ili lika, ili smatrate nagrade da nešto treba vama pripada, to u startu pokazuje da vi to radite to iz nekog interesa, a ne zato što vi to osjećate i vi to volite i zaista istražujete. Mi smo tu svi neki kao kopači i tražimo neko zlato, neko blago, ceo život. I onog trenutka kad ti više ne misliš na to istraživanje, nego želiš tamo nekog Tutankamona da si ga baš ti iskopao. Znaš, to je onda, ne znam šta da kažem. Mislim, svi smo bili u situaciji da nam je nekad vidimo da neko igra neku ulogu. Meni je recimo strašno žao, ja sam sa 22 tek upisala akademiju, sa 26 završila. Što znači da Julija nikad nije mogla da bude moja. Onda žao mi je što nisam više radila na filmu i na televiziji. Kad vidim, na primjer, moje kolege koji snimaju, ne kažem da mi je žao, drago mi je što oni su dobili šansu. Da, prođe neka ljudska emocija. Tako je, što ja znam da bih recimo u toj ulozi, to bi mi bio takav materijal za istraživanje. Volela bih da dobijem nekad neku ulogu gde mogu skroz da poništim sebe i da budem potpuno nešto sasvim, da probam po sebi da tragam za nekim drugim ja, tako. I takve šanse, recimo, još nisam imala, ali dobro, nisam ja sad na kraju karijere, pa da sad kažem neću imati šansu, ali kažem, eto, to, ako se to tiče i neke sujete. Što se tiče ogovaranja, to jeste sastavni deo našeg posla. Ne znam zašto je to tako. Zabava. Da, znači to apsolutno nema nikakve veze da li je ostvaren ili neostvaren glumac. Imate čak i mnogo ostvarenih glumaca koji su božanstveni na sceni, sve to. Mislim da ličnost i delo nemaju blage veze jedno s drugim. Znači može neko da bude fantastičan umetnik i neviđeno đubre od čoveka i obrnuto da bude katastrofa, nikakav glumac, a da bude predivan čovek. Mislim da to stvarno nema mnogo veze. Imamo i tako, ne samo glumce, imamo pisce. Za Dostojevskog su pričali svašta. Za Marlona Branda, da je svašta, da je bio u incestu sa ćerkom i ne znam šta. On je donio takve božanstvene uloge, role. Sve to čini nas i sve to utiče, mesi se i na kraju izađe to nešto. I često ne znamo o tim ljudima ništa i divimo se tim rolama ili delima. Idealizujemo. Tako je, kad žuta štampa krene da izbacuje prljav veš na površinu, nama se onda sve to nekako gadi i ta uloga više nije to. Kao za Jacksona koji je napisao, ne znam, pa su posle toga posthumno svašta nešto izbacili. I onda se ode često i u krajnost drugu, onda niko ne voli više ni pesme, ni život. Mislim, ja sam tu posmatram sve to kao neki agnostik i smatram da dok mi neko ne dokaže, ja ne mogu da tvrdim nešto. Tako da ja uživam u tom trenutku u Jacksonovoj muzici i to je to. Ne želim da mi bilo ko nešto tu gadi. Pomenuli smo filtere, pa hajde kažemo filtere života, nekako da se osvrnemo i na to. Određene ljude koji više ne prijaju u tvom životu, jesi li se okrenula od njih? Jesam. Odnosno, naučila sam da kažem ne. Barem mislim da sam naučila. Ili, dobro, da, korak recimo, po korak. Da, čak da ne ispadne glupo da misli da se sa nešto hvalim time, ali mislim da je to najveći uspeh u životu. Za jednog glumca, umetnika, da ume da kaže ne. Zato što teško je to reći ne. Mala je produkcija, mnogo je nas, teško se dolazi do uloga i sve to. Ja mislim da sam naučila da kažem ne određenim ljudima jer mi ne prijaju. Da li je to na jedan fin ili drugačiji način je bitno. Ili neverbalnom komunikacijom. Ja sam njima to stavila do znanja. Da biram društvo. Biram šta slušam, biram šta jedem, biram s kim se družim, biram uloge.
I ono što ne mogu da biram, to su moji roditelji, ja ih jako volim i cenim i poštujem takvi kakvi jesu. Ne mogu da biram decu, obožavam, a sve ostalo mogu da biram. I to se u mom životu u priloženom vidi. Ja to biram. Je li to za tebe hrabrost? Je li, kako da kažem, je bilo teško napraviti takav korak? Kažeš, to je uspeh. Jeste. Mm-hmm. Jeste, pogotovo... Naučeni smo nekako drugačije. Jeste, Aleksandra, mi živimo u jednoj sredini koja sve osuđuje. Mm-hmm. I ono što valja, i ono što ne valja, i ono što bez veze nije ni ovo, ni ono. Mislim, mi sve, mi prosto nemamo pametnije posla nego da analiziramo i suđujemo druge ljude za nešto. Znači, nikada ta osuda, uvek je osuda, presuda. Nikada nije ispitivanje, nikada nije istraživanje, nikada nije, ne znam. I onda sam shvatila da ja šta god da uradim, uvek će postojati neko kome se to neće dopasti iz ovog ili onog razloga ili kona. Jednostavno, naučila sam da shvatila sam da ne mogu svima da se dopada. I da čak može da se desi da u određen period života vi se dopadnete nekom kolegi ili reditelju, ne znam ja, u sledećoj fazi vi mu se uopšte ne dopadate, on ne želi s vama više da sarađuje. Ja to poštujem. Da. Meni je to skroz okej, jer i ja sam takva. Ja sam jedno vreme radila i u ateljeu 212, 10 godina sam igrala u onoj predivnoj predstavi Pomorandžina kora. I uživala sam, onda sam jednostavno samo prestala da uživam zbog nekih, verovatno, ja sam se promenila. To sam sad htela da kažem. Ja sam se promenila, jer su sad meni i neke druge stvari bitne. Meni je bitno i to kako se ja osjećam posle predstave ili pre predstave. Meni je bitno i to kakva publika dolazi to da gleda. Sve mi je bitno. I shvatila sam da je možda pametnije da, naravno, ima devojka Aleksandra Janković i ja smo igrali jedan na jedan. Kad se ja porodila, ona uskočila, tad smo jedan na jedan. Tako da, ta predstava nije skinuta sa repertoarom, ona dalje igra. Splića igra. I kad bi me zvali da ne daj Bože nešto, naravno da bih došla, jer ja ih sve jako volim. Da bih došla da uskočim. Ali prosto, eto tako, ja sam to tako odlučila. Jednu ulogu sam dobila pre možda mjesec dana za jednu, verovatno bit će to jedna od gledanijih serija. Meni se uloga nije dopala jer smatram da ja, mislim, žao mi je što sam dobila tu ulogu, što nisam dobila neku drugu. Uvek bih pristala da igram sa istom tom ekipom, bih pristala da radim samo neku drugu ulogu. I imam pravo da kažem ne, meni se ne sviđa. I neko bi rekao, jo pa ti si luda, pa u današnje vreme odbijaš predstave. Ulogu, mislim, ništa to meni neće doneti, osim možda neke popularnosti u pogrešnom pravcu gde će mi opet davati takve uloge, a meni to stvarno ne treba. U to ne spada i odgovornost koju nosimo sa sobom, pa onda kreneš u poduhvat Spemalot i napravite dakle, sami veliku predstavu koja opet negde govori dakle, o izborima, o traganju za srećom, o dakle, različitim pogledima na svet. I to je bio jedan iskorak i, kako da kažem, preuzimanje te iste odgovornosti. Jer negde rečeno ne, pa ćemo da uradimo svoje. Tako je, negde rečeno ne. Tako je. Mislim, to je stvarno jedna vrsta, kako da kažem, kako to da nazovemo da ne bude nešto pretenciozno, jer hoćemo ostati umereni, ali to je zaista jedna vrsta i ukoliko je i eksperimenta u mom životu, u mojoj karijeri, to mi je prvenac, toliko s druge strane negde sam svesna bila da sam ja sada zrela da to napravim. Ja mogu da napravim. Ja sam čak mogla i da ga režiram. Nisam želela da ga režiram iz razloga što, baš zato što tako živim u takoj sredini, gde će sad osuđiti, evo, prvi mjuzikal, sad i režira i prevela tekst. Jer smo svedoci takvih situacija, da svi kad uđu da rade nešto sami, oni igraju i režiraju i sve. Mislim, nema potrebe ako postoji kao što je Rale ili ne znam ja kod nas režirao, sjajni reditelji koji će se time baviti. Drugo, smatrala sam da kad imam već takve veličine ispred sebe kao što su Nikola Kojo, Nikola Đuričko, Gordan Kičić, Dejan Lutkić, Srđan Timarov i ova divna dva mlada glumca, Miroljub Turajlija, požanstveni komičar i Ivan Marković, za njega ćete tek čuti. Da sam prosto, ja nisam dovoljno na njihovom nivou u smislu da ja mogu sad njima da govorim, vidi Kojo, sad nemoj to, nego radi ovo. Mislim, ne znam ni da bi me poslušao, a pod dva, smatrala sam da treba da bude neko ko je na njihovoj razini. I to je ta neka sposobnost da prepoznaš, neko to nema. Ja imam. Ali dobar je izbor, Rale ima taj autoritet. To je sasvim slučajno bilo. To je trebalo da režira Marko Manojlović. Međutim, Marko je
pristao i recimo 7 dana pred prvu probu nam je javio i ja se izvinjam, ja ne mogu, ja sam dobio da radim Andriju Anđelku i ja stvarno to ne mogu. I mi smo ostali bez reditelja i ja sam samo, kad spustila slušalicu sve to, ja sam rekla, ok, to je neki znak da to tako treba. Ja sam onda ona žena Vortex. Znaš, univerzum je tako hteo. Ko zna zašto se to dešava? Pa da, mislim, ja stalno stvarno sebi iznalazim te neke iskrice oko mene. Sve su to neki znakovi pored puta koje mi moramo da znamo, da naučimo, da čitamo. I ja sam onda otišla na LinkedIn i ukucala director, kao ono, reditelj. I izašao mi je prvi Rale Milenković. Ja kažem, univerzum me potiče. Rale, našli smo se, pritom smo tu svi na Zvezdari, mi smo se lepo našli u Zvezdara teatru, porazgovarali, dogovorili, Rale je došao, ispunio je sve do kraja, savršeno i dan danas je jedan, kako da kažem, u mom životu jedan cvetak, ono, koji je poseban, mnogo ga volim i hvala mu što je hteo da bude deo tima, jer sam mnogo toga naučila od njega. On je jedan erudita, pametan i svaka mu čast stvarno na svemu što je uradio i sa nama i u svojoj karijeri. Tako da, eto, to se desilo. A sam taj musical Spamalot, koga stvarno volim i smatram da je to neka nagrada, ne može to svako i nije svako imao tu priliku. To se jednostavno kockice poklopile. Ceo naš tim koji to radi, nisam ja jedina tu. Tu je još gomila mladih ljudi koji su producenti. Neću da ih nabrem, neki čak i ne vole da se ističu nešto, jer su tu zaista iskreno zbog toga, ne zato što da bi oni bili nešto poznati producenti. Oni su onako na krajnje jedan način kako se to radi na zapadu ušli u sve to. Znači, oni veruju u taj projekat. Tamo ljudi strašno veruju u projekat. Ne postoji osoba koja ne veruje u projekat. Ni član baleta, ni ansambla, ni garderober. Strašno se veruje. Kako je to divno i kako je to energija koja se onda daje širi. I tako je, jednostavno ta energija je božanstvena i mi smo imali savršenu energiju. Mislim, naš korepetitor nije mogao da svira koliko je bilo smešno šta su oni radili tamo na probama. Ja imam to zabeleženo kamerom, naravno. Mi smo sve to snimali kao dokaz koliko smo uživali. Pa sve da nije izašla, to je jedan poklon svima nama. Pomenuli smo sreću. Šta je za tebe sreća? Pa, sreća... Znaš kako, što sam starija, ona se sve više i više smanjuje i na kraju ta sreća se svede na to... Nekad smo maštali da ja ne znam, budem tamo, vamo, da živim ovde, onde, da putujem i sve to, a sad što sam starija, nekako ta sreća, uvek kad me neko to pita, ja sam uvek dosadna sa odgovorom. A to je stvarno. Zdravlje. Jer, mislim, onaj ko ne zna, ko nije imao oko sebe tu vrstu problema, on nema pojma o čemu ja sada govorim. Zdravlje je nešto što nam omogućava sve ostalo. Kada ti to nemaš, ti nemaš ništa, samo ti se čini. Znači, kada neko nema zdravlje, možda ima za kog para i ne zna kog bude uspešan. Evo, imali smo onog, kako se zove, Steve Jobs ili nema pojma. Jel' tako se zove čovjek? Znači, zdravlje. To mi je osnov, da mi deca budu zdrava, čila, da mogu da prave ono kolut napred, kolut nazad. Razumeš, da ih po ceo dan vidim kako skakuću po kući. To mi je osnovno. Drugo, da ne izgubim žar u poslu, da prosto taj žar i ta divno osjećanje kad izađem u publiku, da to ne nestane. Jer sam vremenom izgubila i tremu i sve i sada sam stvarno kao kod kuće. To je moj taj hram i ja se tu osjećam stvarno kao kod kuće u pozorištu. I treće, to je, ja ne mogu da živim bez ljubavi i to je jedini moj uslov. To je ono, jedina stvar koja mene, pored zdravlja, dece i ne znam posle i šta znam, čini tako živom, tako bogatom, tako nekako potencijalnom, punokrvnom, ambicioznom, to je ljubav. Ja kad nisam zaljubljena, odnosno kad me neko ne voli, taj ko bi trebalo da me voli, na primjer, u ovom slučaju muž, roditelji, ne znam, on koji ja volim, moja deca, ja sam veoma, kako da kažem, nesnađena i ne umem da plivam u tim vodama. Tako da se po tome i vide moji periodi života, nekad sam bila uspešnija, nekad manje. Šta ja znam, sve je to tako kod mene gusto, povezano, lepljiva neka masa i ja bez toga ne mogu. Prsti su mi dovde u tome i ja imam utisak kad bi se oprala da bi bila zombi. Ne bih mogla ništa, nijednu ulogu da odigram. Ne bih imala motiva da odem na taj posao. Šta ja znam. I dan danas kad igram predstavu i kad se približava kraj,
često bacim pogled i kad radim monolog i kad treba nešto da kažem nekome kome volim, profesor uvijek govorio, nađite nekog u publici kome ćete to reći. Ja često pogledam u tu tehničku ložu i tražim... Nekog za koga znaš da te voli. Tako je, tražim ili to muža ili decu ili nekog prijatelja koji je tu. Jer meni to znači. Meni, kako da kažem, to je nešto kao neka nagrada. Pomenula si profesora Vladu Jeftovića, dakle, mnoge tvoje kolege su zahvalne za sve ono što ih je o životu naučio, ne samo o sceni. Evo, rekla si, dakle, jednu stvar koju te naučio vezanu za ponašanje na sceni. Šta bi mogla da izdvojiš da je rekao o životu, a da i danas pamtiš? Pa, Vlada je jedan erudita bio, on je mnogo toga rekao i bilo bi bez veze da izdvojim samo jednu stvar, ali ono što je meni ostalo, što sam ja od njega naučila, da insistira na individualnosti. Znači, koliko puta mi je rekao, Jovičić, budem li video, ne znam, da ste prefarbali kosu ili da ste se, ne znam, smršali ili vežbate da budete fit, jer on je znao da sam ja i bivša sportašica i da prosto i pevam i sve to i da to traži određenu vrstu i izgleda i profila i šta znam. To je za njega bilo smrtno, strašno. Znači, i onda je uvek insistirao na tome. Budite to što jeste. Vi ste visoki, vi štrčite i uživajte u tome što štrčite. Znači, vi treba da... Prvoj godini me, ajde, smanjite se malo tu, mnogo štrčite. Ali onda kad je vidio da to mene još više sputava, oni misle da će to mene da podstakne, onda me pustio i rekao, ne, kad igrate Melaniju, izdužite taj vrat, budite dugački kao labudi. Nema to svako. Znači, vi napravite da ta Melanija bude labudica, na primjer. Ili, prosto to mi je jako važno što je svima nama rekao, to što ono se danas izgubilo i toga nema te individualnosti. Naprimjer, mene strašno nervira kad svi imaju iste frizure. I onda ja sam sad ocekla šiške, jer niko nema šiške. Sad sam ocekla šiške. Čim krenu svi oseku šiške, odmah puštam kosu. Ne znam, meni, to je neka bolest. Ja nemam pojma šta je to. Ja ne mogu nikako da... Ne možeš da se uklopiš u masu. Ne želim, jer jednostavno rulja me plaši. To je pod jedan. A pod dva, od njega sam naučila isto da je najvažnije kad se uloga radi, a to sam posle prenela na život, sad si me pitala u vezi života, to je kako se procenjuju ljudi. Znači, mi smo glumci, u stvari psiholozi, psihoanalitičari, bolje rečeno. On se dugo bavio time. On je kod, mislim, Pitera Bruka išao, tamo je radio. Nije to sasvim slučajno da su baš, evo, Goran Marković se bavio psihoanalizom 15 godina. Znači, baš taj tip ljudi da se bavi procenom ličnosti. To je u stvari krucijalno za ulogu. Da ti skeniraš tu ulogu, skeniraš tog čoveka koga radiš. Odnosno, čak sve ljude, evo ja sad i tebe i sve te ljude s kojima se srećem, to je meni sad već postalo profesionalna deformacija. Uslovni refleks. Tako je, ja tačno znam da li ti to stvarno sad želiš da znaš od mene ili to moraš zato što si ovdje na televiziji i kao mora se radi neka kulturna emisija, ne znam ja. Ja tačno znam da ti to stvarno voliš i da imaš neke svoje nazore o tome i ne odustaješ. A ima i oni za koje se vidi da prosto su ta neka pitanja kao ajde, znaš ono. Tako isto to sam naučila od Vlade, da ja treba da posmatram svet oko sebe, jer iz njega ću da iscrpim sve informacije. Zato kad čitam knjigu, ja čitam trenutno neku knjigu Jeffrey Ford, Portret gospođe Sharbrooke, to sam dobila i rekao ajde da pročitam. I onda zanima me taj opis, kako su izgledale ulice Njujorka 1800, ne znam koje godine, početkom prošlog veka. Kako su ljudi se oblačili, kako su se posećivali, da li tada bilo, kako je vrsta licemerja tada vladala, na kako se pokazivala. Ništa se nije promenilo, potpuno je isto. Znači, isto je. I iste nekako ove stvari učimo ponovo. Da, da, isto, sve isto. Znači, i to je fenomenalna knjiga baš zato što govori o tom portretisti koji slika osobu koju ne vidi, nego samo razgovara sa njom. Znači, to je baš jedna dobra psihoanalitična situacija. To bi čak moglo i kao da se radi, kao neka duodrama ili ne znam ja. Tako da, meni to najviše pomaže u životu. I ja sam se gotovo sad skroz oslonila na to. Ja moju decu tako učim. Sine, ono što ti se učini da nešto nije u redu, veruj mi da nije u redu. Tvoje neko unutrašnje biće koje je još uvek čisto ti govori da ta situacija nije baš kako treba, poslušaj sebe.
ili recimo, da, učin ga da bude samostalan, da zna da svoje neke instinkte poštuje, jer će mu to sutra biti putok. Da ne mora da pita, da se savjetuje. Da, tako je. Ili može da me pita ili da mi prijavi. Ja sam tako procenio, uradio sam to i da mi prijavi. O svemu pričam, stalno govorimo, stalno razgovaramo. Čak toliko razgovaramo, ja mislim da ja sam ono dežurni papagaj u kući, što se primećuju u emisiji. Neka, lepo je slušati. Onda deca sama već imaju potrebu da mi se, kad dođu iz škole ili tako nešto im se desi, da mi to kažu u kolima, u prevozu, nije bitno. On mi kaže, znaš, mama, bila je danas takva i takva situacija i ja sam uradio to. Šta ti misliš o tome i tako, znaš, kao odrasli ljudi. Što da ne. Da. Oni nekako vrlo dobro znaju u tim godinama šta je dobro, šta ne. Još uvijek ih roditelji ili pak, dakle, okolina nisu iskvarili. Jesi li ti uspela da se vratiš, dakle, tim momentima ukoliko si negde i otišla od sebe, a mnogi, kako da kažem, od nas jesu u nekim situacijama, dakle, to pomirenje sa sobom i vraćanje ka sebi? Jesam, da. I kažem, zadnjih godina sve više i više, zato što ja više, nekad sam, kad sam ušla u ovaj posao, ja nisam ušla u ovaj posao nešto spremna, nego sam ja sasvim slučajno upala sa 22 godine. Sasvim slučajno krenula u svet glume. Da, sasvim slučajno sam ušla. Tako da, ja praktično od te svoje 22. godine sam malo bila nesnađena. Moram da priznam i na akademiji, meni je to strašno bilo čudno što oni svi leže po onim tamo podu, nameštaju, što, znaš, neki tako ostaju duže tamo, kako znaš što rade, nemam pojma. Mislim, meni je to sve bilo, kako se tako oblače, zašto su neokupani? Mislim, meni je to inače bilo strašno strano i među vremenu ja sam probala nekako da te neke stvari progutam, ali svaki čovjek posle određenog vremena ne možemo protiv sebe. Ja i dan danas, sad definitivno mislim da sam bila u pravu tada i da je dobro što sam ja ovakva. Ne znam šta me tera da budem ovakva, ali zahvaljujem tom nečemu. Jednostavno, dobro se osjećam. Znam situacije kad treba da ćutim, znam situacije kada treba da kažem, ali kad kažem da bude argument i da imam kontrargument zašto je to nešto, recimo, to sam naučila. I na koji način, vratno, da kažeš. I onda, sad sam stvarno svoja i svratila sam se sebi i mislim da je to jedini način da čovjek bude srećan. I ništa ne može da te učini srećnim osim tog tvog unutarnjeg osjećaja, kako se ti stvarno osjećaš. Ljudi često kažu da su srećni i često rade na toj svojoj sreći, a samo oni znaju uveče kad treba da legnu spavaju da li su zaista srećni. I ja ne bih voljela da mi se to desi. Ja bih voljela da nemam apsolutno nikakve okolo oblake koje čine moju sreću, nego da ona bude stabilna, opipljiva, vrlo čvrsta, i sam vrlo malo nekih, kako da kažem, potpora. Ne treba mi mnogo toga za neku sreću, a sve ostalo što dođe, to je super, a to je i prolazno. Sve to dođe i prođe. I lepota, sve to prolazno. Promenjiva kategorija. Gluposti. To ne prolazi nikada. Pomenuli smo ljubav i pomenuli smo činjenicu da biraš s kim se družiš, koga voliš, svakako šta jedeš i mnogi druge stvari koje čine život. Je li za ljubav potrebna hrabrost? Dakle, pronaći ljubav na prvom, drugom, trećem koraku? Kako ne? Kako ne? Ljubav i hrabrost, to je isto. To je, znači, kao... Jer i tu imamo raznorazna pristajanja nekako životna na koja vidimo sa strane nešto što se naziva ljubav, a nije. Pa mislim, ne kažem, možda je to za nekog ljubav i nekom je to sreća i super je, to je tako, ako je tako. Ali meni samo treba iskreno. Kako god, u mene istina nekad i da boli. Nije uvek lepa, ali mora da bude istina i iskreno. I onda jedino tu može da se rodi ljubav. Sve ostalo, dokle god je to neko guranje pod tepih, mazno na prazno i tako, znaš, tu ne može ništa da se rodi iz tog. Samo kad se ogolite, skroz budete goli, sami, jedni pred drugim i kažete, mislim, metaforički, onda možete da nešto napravite. Može da dođe do neke konekcije ili ne znam ni ja. Tako isto i pred publikom, ne možeš ti ništa da uradiš, to je isto ljubav. To je isto ljubav, da se razumemo. Razmena ljubavi. To je ljubav prema svom poslu, ljubav prema toj publici, ljubav prema tom mestu, tom trenutku u kom se tada ti nalaziš. I tu, ako nisi go,
veruj mi, ne mora niko da ti kaže, lažan si. To ne valja ništa. Da. To je moje mišljenje. Ja sam možda malo rigorozna, ali to je kod mene. Ali dobro, da, tako si, tako je u ljubavi. Kada se kaže ili, volim te, tako je, to zaista treba da se misli, da se gleda u oči i da se čak ne mora ni da se izgovori, a često su reči suvišne. Ali često se dešava da ima mnogo, mnogo reči, ali a dela, ništa. Prazno, sa onom, balon od sapunice. U kojoj meri te je majčinstvo promenilo? Pa, mislim da me je nadogradilo. Mm-hmm. Promenilo me u smislu sad nekih možda navika, ali to su efemerne stvari u životu. Ne, mislimo na ove dublje stvari, da, pogled na život. Razne faze prolazimo, da, ali da, mislim da me je nadogradilo. Mm-hmm. Da sam imala dobru osnovu da budem porodičan čovek i da budem majka. Mislim da su moji roditelji uradili pravu stvar. Neke nazore o životu koje su mi oni usadili, ja i dalje usađujem svoje deci. Kako god da je vreme, vrednosti su vrednosti i one uvek, one nemaju cenu, niti neke specijalne težine, nije to neko agregatno stanje, nego je to prosto nešto, mi smo misaona bića. I zbog toga što smo misaona bića, mi imamo pravo na to nešto što naše životinje nemaju, nažalost, a to je da imamo određeno mišljenje o određenim situacijama, ponašanjima i ne znam ja. Postoje kodeksi ponašanja koji moraju da se poštuju i kad ne bi bilo tako, mi bismo živjeli, to nije sloboda, to je onda anarhija. I ja mislim da kada se sloboda malo suzi, u smislu kad se definiše šta je, onda sve te vrednosti izlaze na površinu. Kada toga nema, tih vrednosti nema, one potonu, to se obično dešava u kriznim situacijama, kad su velike krize, ratovi i sve to, onda najveći talog ispliva na površinu, jer sloboda se smatra svim i svačim i svako svojata slobodu i smatra da to što on radi da je to jedna vrsta slobode, a to nije. A jesmo li danas nekako preslobodni u nekim segmentima našeg života? To je to. Zato što smo u krizi. Mi smo možda u većoj mentalnoj krizi kao ljudski rod nego u finansijskoj. Jer mi recimo ovde mi kukamo kako nemo, kako nam je teško i ako neki tvrde da nam super ide, ali da vam kažem, stvarno nam ide super u odnosu na primjer centralnu Afriku. I tamo ljudi mnogo teže žive. Znači, ipak može da se preživi. Živimo, ali tako? Imali smo, danas smo bili u toplom, obučeni smo, jeli smo. To su neke životinski, neki animalni instinkti i neke potrebe koje mi to zasitimo kao biće. Ali nije samo to život. Nego jednostavno, mi moramo sebe da nadograđujemo ceo život i samim tim da gradimo svet oko nas da on bude bolji. Nema samo interes za mene, nego i za kako Kine za 1000 godina. Njega sad ne zanima sad, kao sad, ali jedno sad, sutra sad, preksutra sad, to čini da za 1000 godina to njihovo sad bude mnogo bolje. Tako isto mislim da ovi što su malo više slobodni i što smatraju tu nekom slobodom, bi trebalo možda neku knjigicu da pročitaju, da pogledaju neku izložbu nekad negde, da se slučajno da im se omakne, pa da čuju autora šta priča o tome, ili možda da prosto da se na neki drugi način posvete nekim drugim vrednostima, jer nije stvarno sve ni u golotinji, naprotiv, daleko od toga. To stvarno može svako, a no, životinje su gole, tako da. Još malo pa će ko životinje. Da. Kada te neko povredi, kada neko učini određenu stvar koja izazove u tebi bol, jesi li uspela da opravdaš tuđe postupke, da oprostiš, da zaboraviš? Kako danas stojiš? Da, pa znaš kako, ja sam tu kao psiholog, ja to bukvalno skeniram situaciju, izanaliziram zašto je on to uradio. Jer mislim da sve je u životu povezano. A kad mi neko nešto uradi, nažao, nešto je tome prethodilo. Šta je to prethodilo? I tom nečemu je prethodilo. Znači, jednostavno, neki ljudi su iz nekih svojih ličnih revolta učinili neke stvari. I da su zli ili su to zato što se stvarno tako osjećaju, ne znam. Ali jednostavno, ja to oprostim u smislu što, kao, zaboravim, ali ja ne mogu da sebi nekako prikažem, ni malo, nemam prikaz uopšte u glavi kako taj čovek može da bude drugačiji. Jer to je izašlo iz njega, to je njegov plod, plod njega samog. Ne kažem, ljudi se menjaju. Ali, ali kad je nešto, segmentima? Suština se ne menja. Eto. Znači, ta potka koja vas drži, ta vertikala, ona je uvek ista. Sad, šta je tu okolo, manje, više, neko nešto
nauči pa izbifla pa kaže, pa ne znam, ono, pa ti misliš, jo, kakav. Pa to je mudrac, jedan. A on ne zna ništa. Reklama. Najgore su oni poluinformisani. Mm-hmm. Oni znaju svega pomalo i onda ti misliš, ja, ovo je čovek, stvarno, znaš. Znaju, oni najbolje zavaraju. Opsenari. Da, oni se time bave. Mm-hmm. Znači, zavođenjem, mahinacijama i to, ali ja sam vremenom već polako zvala sam došla u neke godine kad više to stvarno ne može to stvarno bilo ko. Mm-hmm. I umem da pročitam tuđe postupke, šta su hteli u određenom trenutku mog života sa mnom. Mm-hmm. I ja im to opraštam, ali jednostavno ne mogu da nasednem dva puta na istu grešku. Tako da postoje mm-hmm. kolege s kojima privatno više ne komuniciram, aha, jer su bili u tom trenutku po meni neopravdano zli. Ali ja sam i dalje s njima super na sceni, funkcionišemo bez dobro, problema. To je profesionalnost. Ma nemam nikakav problem, verujte mi. Što bi rekla Velma Kelly, ovo je mogu da bude citat na početku. Ja kaže, ja ne mogu s tobom nikada radim. Zašto? Zato što te mrzim. Pa kaže, pa to nije nikakav problem. Pa kako nije problem? Pa postoji samo jedan posao, jedan jedini na svijetu u kome to nije problem. Show business. Mm-hmm. Znači, to je ono, pričali smo ličnost i delo. Da. Ko je dobro, kakav čovjek. Mora na sceni, to si mora u poslu negdje. Da, a u životu isto tako. Mislim. Mm-hmm. Oprostim, ali prosto znam da šta ću ja tamo. Znaš, ja kažem sinu svom, ako je neko sa nekim drugim uradio neki postupak koji ti se nije dopao, uradit će i sa tobom kad tad. Ako je neko bio ono, zlonameran, nema šanse da ti se to ne desi. Znači, moraš da budeš oprezan, budi blizak i sve to tu, ali budi oprezan. A što bi onda bila ta vertikala koja je stabilna u nama? Moralne vrednosti, dakle, naše ponašanje. Jeste, jeste. Kodic. Moralne vrednosti, to sam prvo pomislila. Mm-hmm. Znači, ja od toga ne odustajem. Sa polusvetom se ne mešam. Znači, moralna vrednost, to je ono što te drži čvrstom i što oko tebe uvija i tvoje prijatelje i ljude i decu i roditelje i sve. Svako ima tu svoju potku i vi se čvrsto držite i to je jedno onako čvrsto agregatno stanje. Mm-hmm. Onog trenutka kad se to labavi, sve se raspline i što kažu, najgore je rečenica, ma jedan je život. Znaš, mm-hmm. a onda napravi ljudi najveće glupost. Da. A ako je jedan život, to ne znači da ti treba sad da vršiš onda nuždu na ulici. Onda ta sloboda ide, da. Pošto to ne radimo na ulici, onda nećemo da radimo i neke druge stvari. Da. Jer prosto, budi ti, to je ko ovaj moj musical, to tako sve posmatra. Znaš, mi dobijemo licencu, pa u okviru te licence mi treba nešto da izmaštamo, što je već neko rekao, tu da ćeš da prođeš, to ćeš da obučeš, ovo ćeš da otpevaš. Pa hajde, budi malo maštovit. Toliko si sužen, čovječe, nemaš... Da, da. I ti moraš tu da napraviš ulogu. To je mnogo teže nego kada imaš svu slobodu. Yes. Isto i ovako. Znači, ti moraš sebe malo da staviš, ovo nije u redu, ovo nije u redu, ovo nije u redu. Nije lepo da galamiš, nije lepo da, ne znam šta, testerišeš u pola noći dok beba tamo neka komšica spava, tako mi sve. Tako isto. Sad zamisli sad kad bi svi sve radili šta mi hoćemo. Da. Ne može. Tako da to je ono, neke vrednosti, moral, koji je u užasnoj krizi, moral pre svega. Moral nam je skandalozan. Naročito u ovom regionu. Da. Moral se ne zna šta je više. Da, što sam morala sam. Da. Tako da, moral, ljudi, moral. Znači, ako ne znate šta je, izguglajte, internet je tu, baš zbog toga. Wikipedia, to je ona osnova što pišu tako raznorazni s internet, ali nije bitno. Neko se i time pozabavlja. I nisam kakvim nepodaštavanjem, nego prosto mi imamo određene reči koje koristimo negde i ne znamo ni sam. Sami onu esenciju i značenje. I šta ja znam, treba čovjek da voli sebe, da nauči da voli sebe, sve svoje mane, sve svoje vrline i grbu na nosu i ovakvu kosu i što ranije sedi od ostalih. Sve to čovjek mora i celulit. Moraš da prihvatiš sebe onakav kakav jesi. Mnogo je kratak život da bi sebi nalazio mane. To ne znači da treba sebe da veličaš. Ali treba da prihvatiš sebe na kakav jesi i skladi sa tim da delaš u životu. Mm-hmm. I da na osnovu na taj način sebi pronađeš kraj svog jorgana. O čemu danas sanjaš pred sam kraj ove emisije? Pa sanjam o jednom uređenom društvu u kome ću kada ustanem ujutru i krenem iz svoga stana, koje je ipak donekle uređeno društvo, moj stan. Potrudili smo se da uredimo. Tako je, to je moj kineski zid je okolo. Kada izađem, da kažem kako sam srećna što je ovo ovako sve fenomenalno sređeno.
počišćeno, što vidim da svaki taj čovek koji ima kuću sa ogradom ceni to što je baš tu rođen, pa vidi kako mu je počišana trava, kako mu je zakucana ona ograda. Svaka čast. Ja sam jedan srećan čovek što sam baš ovde rođena. Ne kažem da ne sam nesrećena što sam ovde rođena. Ja jako volim Srbiju i uopšte, ceo ovaj region volim. Mi smo totalno izmešani, ne možemo mi se cepamo tu nešto. Baš volim i uživam i jednako u dalmatinskom onom njihovom feelingu i osjećaju tim njihovim gradovima. Preko Slovenije koja je lutka, ne znam, na Kosovu nikad nisam bila, jako mi je žao, ali bih voljela da odem da vidim jer sam čula da je prelepo i sve to. Ali Vojvodina, Srbija, Bosna, ja bez bosanske muzike ne mogu, ja obožavam sebe. Tako je. Makedonija, znači ja to jako volim, ali imamo jednu užasnu manu. Strašno smo nemarni prema onom što je naše. Isto tako kao što smo nemarni prema svojoj kulturi, nemarni su prema svom dvorištu, prema svom psu, prema svojoj deci, prema svemu. Znači ima ljudi koji nikad nisu okrečili svoje stanove, a žive 20-30 godina u njima. Zašto? Na samom kraju ove emisije postoji u svakoj segment u kome ja započinjem rečenice, a ti ćeš ih završiti svojom asocijacijom. Jao, strašno. Kao na primer, kada sam na sceni, u meni je... Sreće. Muzika je... Ljubav. Kada dan nije baš najbolji, koje, hajde sada prevedemo na ovu priču, koje filtere koristim? Koristim decu. Oni su mi, oni popravljaju sve. To je to, deca. Lagati znači? Biti lažov prema samom sebi. I u budućnosti nastojaću da budem kakva? Zdrava, pristojna i dobra majka. Hvala puno, Jelena, na ovom putovanju kroz neka iskrena pitanja, iskrene odgovore i kroz naše živote. Hvala i tebi, Aleksandra. Baš je bilo zanimljivo. Hvala. Hvala vam, poštovani gledalci. Čuli ste, dakle, vizuru i videli umetnika. I, dakle, potrudite se da razmislite šta u vašim malim, velikim životima možete da promenite, šta možete da učinite za sebe, ali i za ljude koje volite i sa kojima živite, ali i za one ljude pored kojih svakodnevno prolazite. Prijatno veče i vidimo se naredne nedelje uz neku novu, pre svega iskrenu priču.